U prošlom vlogu rekla sam da ću vam pevati u ovom vlogu, tako da nadam se da ćete se zavaliti u vašu fotelju i poslušati me kako vam pevam pesmice. Za sad sam spremila tri numere. Jedna je od Goce Tržan, druga je od Cece i treća je od Elme. Tako da spremite se, idemo.